Drage brate i sestro, hajde nešto sebi u zadatak da dadnemo i stavimo. Hajde da prestanemo se baviti omahanama i greškama tuđim i drugi. Hajde da se počnemo baviti o svojim vlastitim mahanama, grijesima. I hajde da na sudnjem danu doživimo da nas neko od braće zagrli po selami i čestita nam što smo bili uzrokom, da se njegove mahane skrivaju i što smo bili sebebom njegove upute. Zato treba puno ustrajnosti, zato treba puno sabora, zato treba puno dove, zato treba puno progledanja, braći, kroz prste. I zato treba puno istinskog obraćanja braća i sestra. Zato nemoj da ti ovaj dunjaluk prođe ni u što. Džennet je vječnost, isto kao i džehennem. Iskoristio i par godinica, kao što je rekao jedan moj brat. Mi smo svi mladići u odnosu na Adama, ali i Salama koji je živio 1000 godina. Mi smo svi mladići. Hajde da ovu svoju mladost dokrajčimo, završimo, okončamo u zadovoljstvu Allahom, kako bi na sudnjem danu nakrivili kapu i ušli u džennet. Molim Allaha dželešanu da nam u tome pomogne. Molim Allaha dželešanu da nas učini od srećnih i ako boda inšallah od džennetlija. Molim Allaha dželešanu da sve što radimo na ovom svijetu radimo radi njegovog zadovoljstva. I molim Allaha dželešanu da nas za to nagradi. Ramadanu ya Ramadan, Ramadanu ya Ramadan, Ramadanu ya Ramadan, Ramadanu ya khayr ash-shuhur, fika al-mahabba bila shurur, fika as-sana, fika ad-diya Ramadan. يا خير الشهور رمضان يا